Sekiraši, obavezno čekirajte prvi deo vloga sa Jahorine, jer je ovo nastavak. U opisu imate link. Četvrti dan smo završili odlaskom u Rajska vrata na večeru. Domaćin nam je bio Marko Rudić, proslavljeni skijaš i olimpijac, ali pre svega veoma ljubazan, obrazovan i dobar čovek. Družili smo se i pričali smo kao da se znamo 100 godina. Obavezno posetite Rajska vrata, nevezano za to kakav je domaćin, jer je hrana predobra, a ambijent je sjajan. Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Sekiraši, idemo na sky dive. Posle se opet spuštamo Bobom. Malo ću sad truditi, pravim luđe kadrove sa Bobom. Juče sam upoznao teren, tako da već super. Sad prvo sky dive. E sad, magluština je. Neće se videti skoro ništa. Ali nema veze. Idemo svakako. Ode ja! Baci ga u sve. Na onu zadnju, skroz. Aha. E, sad je šećer. O. Hadouken! Ništa, ostavite ga tamo, u magli. Nema veze. Si veza, lepo džepove jesu. Drži se samo polako. Drži. Nemaš ništa čega da se bojiš. Ode mi dijete, ode. Ups. Jedno veliko razočarenje, imam 125 kg, limitacija je 100 kg. Mogao sam da lažem, ali neću, jer se vidi. Ne pomaže da lažeš, vidi se, da. Evo i ovo. Oko da mi je boginja neka rekla, ono, bukvalno iz neba sam čuo ovako. Ne pomaže, blablabla. Vidi se, da. Vidi se, da. Okej, napravimo malo bolje kadrove ovog puta, da bude zanimljivije. Ajde, Jelena, kreni. Čekaj, pa kosti, htjela sam bubanj. Kreni, Jelena. Ne. Da je daš pusto, ovako ne vredi. Ne udarat. Ne mogu brzo, ja sam najedno. Možeš, možeš, vi to možeš. Znači isto, ajme, noge dupe dole, noge gore, čitavo vrijeme drži noge u zraku, gdje smo zagorili, idemo. Bravo! Sa lenčug je kao stvoren za duleta. Okej, Majo, okej, razumeo sam poruku. Zoni grbi! Dobro, podmaži, ja ću da gurnu. Jaoj! Idemo! 3, 4, sad! Moja, moj si koja! Tako je, bre, sine! Tako je, bre! Idemo, bre, Srbljak! E, ali da... Ode koja izletela! I upravo je ta cileca, Šarda Mimri! Stazi broj 2! Zone! Stazi broj 3! Najbrži duksa! Ajmo kolor! Vigatoli, vigatoli!
snimaj. Današnje lekcije ću vas naučiti kako da pravilno gurnete dete. Trik je da je ova ovde traka najbrža, to klinci ne znaju. Sad snimaj. Samo brati pažnju kako Konstantin polako prestiže Vuleta. Samo brati pa, krenuo je dosta kasnije. Ajde, Đuro, pokaži čega si napravljen. Ova je definitivno najbrža i najbolja. I onda se okreneš na njega! I onda se okreneš na njega! U misiji ja sam najduže došao na ovoj stazi ovdje. Give me a kiss to my big human dick. Sekiraši, nismo snimali večerašnju žurku pod navodnicima, bili smo u vinariji, imali smo zakusku, posle toga smo do nekih 2 sata blejali, zezali se, možda ima nekih delova na X-Home-u, odnosno u tom vlogu, obavezno čekajte taj vlog. Jahorinu bi u jednoj rečenici opisao kao priroda, prelepo, napravili su sjajnu infrastrukturu, smeštaj je sjajan, cene nisu udarene pušenjem, što mi se jako sviđa. Definitivno se vraćamo prvom prilikom, a sad je ostalo još da izvozimo tu rutu do Beograda. Možda se vratimo, možda se vlog ne gasi ovde. Možda se vratimo do Loznice negde na Klopu, pošto nam je manje više uz put. Pa da ne topimo mnogo nastav su živali, vidimo se uskoro u nekom novom vlogu, recenziju, što je gotovo bilo. Ćao se!